Pa kada sam išao tu u opštini u Leposaviću da pitam prvo za ličnu kartu, kao prvi dokument koji mi je trebao, rekli su mi da ne mogu da izvadim dokument zato što sam rođen u Novom Pazaru i rekli su mi, naravno, različita mišljenja, različiti ljudi tamo koji rade. Prvo su mi rekli da ako jedan roditelj nema, da ne može. Pritom, kada su mi oba roditelja uzeli kosovske lične karte, kada sam opet išao da pitam, rekli su mi da ne postoji ni jedna šansa da uzmem njihova kosovska dokumenta zato što sam rođen u Pazaru i da moram da se odjavim odavde kako bih lakše uzeo. I svaki put kada sam išao uvek su sve više papira tražili i sve više bilo otežavajuće da se ti papiri pribave i da se sve to nekako skupi i da bi moglo da se izvadi, tako da nekim delom 90% kao što su i rekli da neću ni moći da ih izvadim. Pokušali smo i na južnom delu, pokušali smo i tu u opštini, čak za neke, kao na primjer za vozačku dozvolu, išao sam da pitam da li ima i neko privremeno rešenje za vozačke dozvole, rekli su da ne i da ne mogu da se krećem bez kosovskih dokumenata, što je otežalo zaista mnogo i što zbog posla i što zbog privatnih obaveza, zaista uskraćeno je sve u tom smislu što se saobraćaja tiče i drugih tako tih stvari koje su potrebni.